smo. Spravica se zove neki leg press, što bi se reklo. Ili čučanj. Guranje nogama. Znači, normalno, kad dođemo na neku ovu spravu, kako da vežbamo? Pa vidimo koje su amplitude, koje su razmere te sprave, koliko smo mi, koliko su, i vidimo položaj. Znači, ne možemo mnogo ovako da budemo savijeni ovim nogama, znači, ne valja nam ovde za kolena kad smo mnogo napadamo preko, nego mora ovako od 90 stepeni ugao, kao da smo u nekom polu čučnju, i onda da guramo. I normalno, znači, krenemo, pokušamo malo, vidimo da li ide. Znači, ne moramo da noge da ispružemo do kraja. Do kraja jedna serija možda bude. To je to. Znači, normalno, kao kod svih sprava, znači, možda se uhvatimo ovde, ovu šipka je napred, oko ravno uz ovaj stup, zeleni, žuta šipka. I polako. Znači, kad guramo ovaj napor, izdišemo. Izdah i uvatimo ritam. Normalno sad mi kad smo jaki, kad možemo, mi uhvatimo na primjer s jednom nogom. Ali na primjer evo kao nešto kao pipnemo i hoću na primjer dve trećine levom nogom. Trećinu drugu i onda malo opteretimo da bude, pokušamo da vidimo kako ide, da će opterećenje na jednu nogu. I to vam je kao, da ćete vidjeti ovo što kasnije, totalno sa jednom nogom. Ova ovlaš, druga ovlaš dodiruje. To je to. Znači, veća težina da opteretimo jednu nogu, jer ne možemo, ako guramo s dve noge, ne možemo nikako više da opteretimo jednu. Obe idu zajedno, ako gurnemo s jednom nogom, to je kao, znači, celu našu težinu, guramo s jednom, znači, skoro duplo povećavamo. Onda dobro, 90-180 kila, nije loše. Da gure, što je skoro kao potrčenje i tako ojačavamo tu koleno i nešto ovako ojačavamo ovaj i čuvamo koleno potrčenje što se dešava. Znači, šta se događa, nikad nije jačano, mi u stvari ta tetiva počinje da ona da se zateže, da kažemo da je žilavi, da postaje čvrst jedan feder. I ona se to formira se. Znači, ne mora da se formira i samo jelom ili ona ne trenirati, mislim da će da se formira. A mora vežbom, bilo koji drugi deo tela, vežbom i onda da se formira ta tetiva i mišić se tu nadoveže i vi ono jačete. Znači, ne vredi vam ništa od bilo koliko da se vi najzdravije hranite ako ne vežbate, znači, funkcija vaših ono nema, znači, mora da se ugradi ta hrana. Ono, ta hrana praktično nekako ono, ona prolazi samo kroz vas, u stvari ona vam nekako, eto, vi nešto kao radite tokom dana, tokom meseci, godina i onda nekako funkcionišete, ali to je sve ono 10, 20, 30% delovanje vaše telo i jednostavno, i još ako se desi nešto, zakrčenje na nekom delu tela i onda vam to više vremena se stoji zakrčenje, znači svi vaši problemi dolaze zato što nemate krv u nekom delu tela, znači to mora da znamo, da to se kaže cirkulacija svuda, a našim vežbanjem, našim razgibavanjem, multiplikovanja i stezanja i ovako još po povrnuto vežbe snage, vi tako nameštate svoj organizam i u pravu funkciju ga dovodite i onda se sva vaša hrana, to je sve jednostavno da nazovemo mućkanje. Mućkanje, kao što imate dobar sok,
i njega držite, znači malo duži period, ono se sve ono dobro onako nataloži se, ovo vam ostane voda, buckurić, i ono sa praktično kao neka voda, ulje, i, a nemaju one sve materije. E tako vama u telu jednostavno vam ovo vežbanje, ovo zgrčenje, okruženje, zgrčenje, okruženje delova tela, neko vežbanje i što kaže i dubljenja glave, vi jednostavno sebe, to se zove kao, možda nazovete i promućkati, znači onaj sopet pijete, znači taj što je najbolji, on se ne pije pre nego što se promućka, piše pre upotrebe promućka. Eto tako, čovjek ako ne vežba, on nije ni za što, znači on nije za konzumiranje i onda nije ovako ni za ni fizički, ni psihički sposoban i ne zna šta mu fali, a fali mu to. Znači čist vazduh, zdrava hrana, san i redovno vežbanje pod broj 1 i tako će on kad izvežba, on normalno će onda tražiti nešto da jede, ali ne svašta bez veze, jel ne nadoknađuje se to ako bez veze nešto jede. Onda nemate biološki znači da obnavljate nešto i da izgrađujete, nego samo dobijete malo energije i to vam je kao da uzmete tablete protiv bolova i onda u stvari ne dobijete ništa, samo skriveni bol i posle budete bolesti. Tako i ono, jedete nezelu hranu, ona vam da na malo energije, prevari vas, a u stvari uništava vam delove tela. Uništava, znači isto je to, možete vežbanjem po tabletama da uništite telo da se zavarate da jedete samo neku energetsku hranu, neke čokoladice, keksiće i tako je ovo ono, smoky chips, nešto uništeno što nema, umjesto salate, ribe, voće, povrće, lešnik, bade, morasi, jezgro, koštice, šljive, kajsije, to je i šljive, i to je to. To je ova sprava i malo neke tajne vežbanja, pošto ima minuta, da nešto čujemo oko toga. Znači, naravno, u pokretu je lek, pokret je lek, ali ako vežbate ovako pravilno, pogledajte YouTube kanal, znači pretplatite se, gledajte vežbe, gledajte po spravama, po ovom onom natrčanju i tako. To je to. Mir, ravnoteža, balans, disanje umereno, znači ritam, to su najvažnije stvari, čist vazduh, kiseonik, azot, okrenite telo, budete zdravi, budete stalno u prirodi, to vežbate, znači to što radite tamo, znači ne morate vi da se nervirate što ste tamo negde. Ali vam mnogo pomaže kad ste u šumi ovako da se vi relaksirate, opuštate, znači uvek kad idete nešto hoćete da prošetate, da vežbate, da idete negde u šumu, u dublju šumu, negde ili negde na neki vis, gde vam je sve ovako dole ispod. To vam je u principu najčistiji vazduh. To je to. Najčistiji vazduh je kada, znači, kada duva vetar, kada pirka. I u principu ujutru. Ali onda imate u gradovima špic, onaj u 7, 8, 9. I onda mu dođe da je najčistiji vazduh možda i oko podne. Jedan sat kad nema automobila, ali u principu najbolje vežbanje, najčistiji vazduh ujutru i kada, znači i posle kiše, normalno posle kiše kad ima i kad padne sneg, to je to, i kad pirka vetar, kad duva, kad pročišćava. Ovde sinoć je bilo mirno, danas je mirno i tako da je, iako nije mnogo toplo danas, 3-4 stepena, bit će oko 7, da. Klima je prijatna, super,
tako, to je to, spravice, vežbanje. Znači, jedan trening uradite lagano, vežbanje, a lagano mislim trčkaranje, razgibavanje i vežbanje s pravama. Znači, trčanje od 5 do 10 km, tempo neki oko 6, za neke brže ljude, oko 7 za neke sporije. Ti sporiji, na primjer, koji idu 4 sata maraton, da kažemo, 3.54, to su sporiji, ovi brži 3.20, brži maraton. Dovoljno taj jedan trening po 6 da idu, a na onom drugom treningu neki idu 5-4 tempo, ovi brži, ovi drugi, onako 5.5-5. I tako, neki tempo od 10 do 15 km drugi trening. Kako kad, ako ne možete, nema veze, skratite 7 na 8. Ovi što 15-18 što idu, skrati nekad na 12-14, nije bitno, ali tu negde. Znači, ovi znači slabiji 5 ujutru, 10 popodne, ovi brži 8 do 10 ujutru, 10 do 12 do 20 popodne, i to je to, to je neki prosek dnevni sa nekim varijacijama, ali znači prosek 25 za neke jače, prosek dnevni za slabije trkače 15 km. Ali u principu sve te, kažem, 15, od tih 15, pa pola vam je i 60%, to su vam ovaj spori tempo. Tako da nije to toliko zamorno. Bitno je da trčkarate i da se razvijete. To je to. Prijetno. Prijetno. Ćao. Pokriti lek, dule, sklek. Uplatite se na kanal. Trenutno na Zlatiboru, inače iz Beograda. Košutnjak, kralj Košutnjaka. Zdravo, prijetno. Pozdrav za Miloša Komarčevića. Ćao. I Miki je, naravno.